ljudi, uopšte na ljudi, ja kažem, kad sam izašao iz zatvora posle 2,5 godine, ja sam bio izgubljen vremenu i prostoru. Svi su se ljudi promenjeni, svako gleda samo sebe. Strašno, strašno. Ne znam šta da kažem za sadašnje ove te generacije koje dolaze. Nema, niko nije od reči od njih, ako ti da neku reč, slažete pa ajde da do sutra, dok ne dođe, pa opet ti neku priču ispriča, mislim, to u moje vreme nije bilo, znači ako se kaže nešto, drži se tog dogovora i to mora se ispoštuje, tako je, ovo je, ne znam, kažem. Šta oni hoće da prevaziđu možda tvoju generaciju? Da se dokažu da su još moćniji, ne znam, od onih koji su harali 90-ih. Pa dobro da ti kažem, gledaj, mi smo 90-ih, mi da smo hteli, mi smo mogli, tad je bilo tako, mi smo mogli da se gurnemo, dobro, mnogi jesu, ali ja i moje to neko društvo, mi nismo. Mogli smo da se gurnemo uz vlast i da radimo šta hoćemo. Tada u to vreme je bilo za pištolj novčana kazna. Znači, kao da si prešao na pešački prelaz na crveno, van pešačkog prelaza na crveno, tako ti je bila kazna za pištolj. A sad ti, eto, nađe pištolj, dobiješ po 2-3 godine zatvora, razumiješ? Ne znam šta su hteli s time, kako smatram da su oni pametni momci bili, mislim, da su imali mozga u glavi. Toliko ljudi da pobiješ, da ih tamo melješ i šta znam, da prijatelji i rodbina, to se priča, nesto, ne znam. Pa znam, verovatno su bili svesni da će tome doći kraj. Po to što se vlast izmenila ovde i krenulo je sve da ide nekako nekim normalnim tokom. I da se sve, nema više, to vidiš zadnjih godina. Nijedno ubistvo, tako reći, nije nerazrešeno. I ako nije, bit će razrešeno sigurno. Čak rešavaju ona iz 90-ike. Ne znam čemu se ti ljudi nadali da su mali, pa nisu mali, oni su, bre, stasali ljudi, bre. Imaju školu. Šta znam, imaju iskustvo neko. Čemu su se nadali oni? Šta su mislili da će neko da ih štiti ceo život? Ne znam, kažem ti da meni se uopšte ne sviđa to što je tako uređeno i sad bez veze država ide u trošak. Mi, građani, plaćamo sad njihova ta suđenja, njihov boravak u zatvoru, hranu i šta znam. Ne sumnja da oni imaju od porodica da im donesu da pojedu i da popiju i šta znam, ali mi plaćamo u državi, plaćamo troškove za njih. Mi, obični građani, kroz porez, kroz budžet izdvaja ministarstvo, valjda u ministarstvu pravde određen deo novca koji se pokriva trošak u...